za vlog. Samo bile maži. Maži za vlog? Ovo ide na YouTube. Ne, da se razumemo. Što sad radimo? Gde sad idemo? Idemo u Han. Ja se povratim. Ja ću povratim. Ja ću povratim. Nemoj, molim te! Šta se to rimuje sa jedemo? Imam neke osjećaje. Jupi! Ugaši, ne budi pametan, šta se to rimuje sa jedemo? Jedemo! Da se kolamo, da se vide, da se vidi ovo. Kako se uopšte vidi? Vlasinsko jezero i društvo. Ajde, ne boriš. A gde je Necko? Necko je gore. Necko, baci ključ. Ili ti mi ovo? Bacim profesoru u drugu. Ajde, ja da sam kone. Gotovo. Neću tebe da snimam, pusti me da snimam jezero kod čoveka. E, a koja su ovi naše? Pa ja snimam usput sve vreme. Mislim, kao ja sam snimala put. Bukvalno sam... Ajde, ajde! Iz moje duše Kosovo. Ko da mi otme iz moje duše Kosovo. I ovde bi mogla samo da se skotrljam. Pokaži ne mrzim, mogu da slikam. Slika je lepa. A smo opasni. Au. Marko, dobro je vlog. Ajde, javite se damo kao. Ćao svima. Da. Ja sam mislio mimo profesionalnog vozača. Idemo. Od ključa kola. Mi čekamo vozača. Šta? Šta ćemo sad? A? Niko neće znati šta je s nama bilo. Znaže što te srce pati, a ja ću da pijem. Ja ću da živim ovaj život svoj. Kao moram razvoju ljubav, pravo nebo. I niko neće znati šta je s nama bilo. Što ne srce pati, a ja ću da pijem. Ja ću da živim bez nje. I ćao svima, ja sam Milica, vi gledate moj novi video. Da, nisam stigla jutros da vam snimam kada smo i gde smo otišli. Uglavnom, prvo smo bili u tehničkoj školi. Posle smo krenuli na Vlasinu i Vlasinsko jezero. Tamo smo popili kafu, vidjet ćete par kadrova ispred kad smo trebali da krenemo dalje. Otišli smo na ručak. Posle ručka sad smo se malo prevratili bukvalno. I kao sad idemo da se spremamo za večeru i Vukašinov rođendan. Ja mislim da je to to što je danas sve bilo. Održala sam prezentaciju o Šidu i to je to. Ja se izvinjavam ako neko čuje da sam pokupila naglasak i ako nekom smeta, ali prosto ja nisam mogla protiv sebe. Prosto se desilo jer provodimo po cele dane u takvoj okolini. Tako da moralo je jednom da se desi. Prvo je krenulo polako, polako i sada je krenulo da izlazi kako treba s polja. Tako da to je to, ja odah da se spremam i vidimo se kasnije. Vlagić! Anđela, ti si tražila vlogić, evo ti ga vlogić. Sad ću morati ponovo snimam, bravo. Ajmo sad ponovo, ovo ide samo u funny moment. Vlogić! A ovo se razloči. Ja,
Bukvalno samo nemoj više. Pa ne spontano. Uopće nije spontano. Pa može samo vlogić. Posleće slika. Eto, top, sve sam snimila. Funny moments. To bi bilo to za jučerašnji, to je naš posljednji dan u Hanu. Ja nisam stigla da snimam sinoć, nisam imala ni snage, bila sam mnogo umorna. S obzirom da smo mi, kao što ste vidjeli, bili na žurci i sad sam se jedva probudila, ali dobro. Ću se izdrži do kuće. Tako da... ja vas puno pozdravljam. Mi se vidimo u sljedećem vlogu. Sljedeći vlog je današnji dan, to jest dan kad idemo iz Hana.